pozdrav moj dragi Ante Svetlosti. Još jedan video za vas danas. Hoću da pričam o nečemu što je meni lično vrlo blisko i trudit ću se da ovo bude kratak video, motivacioni, da se držimo ono supstance, ali ovaj, to je esencija ono što ću kažem, ali je tema toliko obilna da ne znam. Hoću da pričam o tome, o svima vama koji ste čudni. Hoću da vam kažem da je moje srce sa vama i da vas potpuno, potpuno ste podržavam. Sve vas čudake. Sve vas koji se ne uklapate u ove klasične standarde u bilo kom smislu. Bilo koje oblasti u životu. Hoću da vam kažem da vas zaista cenim i poštujem, da vam se divim. Znači da vam se divim. I želim da vas da vam kažem da, znači, keep on, samo nastavite, budite takvi kakvi jeste i držite se sebe. Hoću to da, znači, jedna čitateljka me inspirisala u nedavnom mailu, a to je inače tema o kojoj sam htjela da pričam sa vama i da vam podelim neka svoje osjećanje, nešto što sam ja shvatila. Jako je teško iskobeljati se iz tog nekog kruga očekivanja ljudi. I zaista treba biti faca, treba biti toliko dosadan i toliko verovati u sebe da ono si prosvjetljen skoro, a da te to ne dotakne. I hoću da kažem da jednostavno, kao što sam rekao jedan od mojih prethodnih videa, skorašnjih, ili možeš živjeti ovaj život kao svoj potpuni vlasnik svog duha, ili može živjeti tuđi život u sobstvenoj koži. To je nešto što je jako bolno, neprirodno i neudobno i to nikome ne bi poželjalo. Izbor imamo znači uvek i uvek možemo da se promenimo koliko god imamo godine ili u kakvoj god da smo situaciji. Jednostavno, recimo ja, evo, recimo moj primjer, ovako sad, najiskrenije. Ja nemam kafić prijatelja. Ja nemam. Ja nemam Facebook račun. Profil, šta ću. Mislim, ne računam ovaj restoran, to mi je posao, znači to nije to. Znači, nemam svoj Facebook profil, nemam svoje Facebook prijatelje. Nemam ono, neke navike koje su tipične za većinu ljudi, tako da kažem. I nešto što se posmatra kao norma, nešto što, znači nemam klasičan posao, ja nisam nigde zaposlena, meni ne ide nikakav radni staž. Ovu zdravstvenu knjižicu ni nemam, ono, već godinama, znači, uopšte nisam u tom fazonu. Ne gledam TV, ne jedem meso, ne pijem mlijeko, ne jedem jaja. Imam 4 psa, ne pušim, ne izlazim. Znači, prosto ne vodim taj jedan način života koji je ono kao klasično prihvaćen u našem društvu. I mogu vam reći da sam se dosta sa tim borila, iskreno, znači zaista iskreno kažem. Zato što teško je biti, ono, udovoljiti svima i ostati svoj. To je nemoguće, to je nemoguće. Isto tako kao kad krenete da, recimo, odlučite u svom životu da hoćete da vodite pozitivno ovaj život, da hoćete pozitivne iskustva, da ne znam, bla bla bla, vi prosto ne možete biti u okolini negativnih ljudi, negativnih prijatelja, porodica, prijatelja, nije bitno ko, znači, prosto jednostavno vam to nije, kako da kažem, ne može ta dva da budu. I normalno da onda nećete se družiti više sa nekim ko ne utječe pozitivno na vas. Znači, šta je ovo? Aha, to je ljubav. Šta god. I onda, naravno, tu dolazi do nekih, ono, previranja i vi sad razmišljate šta, kako, to sad nije prihvaćeno, to, ovo, to, ono, to, ovo, to. To je ono što hoću da vam kažem. Vi morate imati te svoje neke prioritete u životu. Ko ste vi? Za čega vi stojite? Koja su vaša uverenja?
Vi morate biti neko. Ko ste vi? Koji je vaš identitet? Recimo, meni lično, ja nisam taj tip i ja ne mogu sada da sebe lažem i da primoravam sebe na neke društveno usvojena neka pravila i neke obaveze, jel da tako kažem, da bi ja ispunila neku normu. Ja hoću da ispunjavam moju normu, jer moja norma je nešto što mene usrećuje najviše. I ovaj moj život ide i moje vreme kuca i sat kuca i moji trenuci prolaze. I ja želim da ti trenuci, istina, da ti trenuci budu ispunjeni, znači, sa onim što je meni, brate, sreća, što je meni zadovoljstvo, što je meni neki moj trip, što mene ono ispunjava. Ne nešto što ispunjava nekog tamo ili TV, MTV, ono, kogod, nema pojma, znači neke tako trivialne stvari. To je meni ok, ne, znači svako ima svoje, nikog ja ne prijavim. Znači svako ima svoje kako šta ovo ono, ali ja prosto, meni to, na primjer, recimo, meni je dosadno da sedim u kafiću i da kafenišem, pošto sad ne pijem kafu, jel kao što znate, šta god, znači da sedim i da tako pričam sa nekim neke priče koje su meni A, dosadne, B, isprazne, C, ono, trule mi mozak, D, otkud znam, ono, više sam čula po 100 puta. To su kao ti neki, ja to nazivam koktel razgovor, kafić razgovor. Čemu to? Šta? Zato što kao treba da spoznajemo ne znam koliko ljudi i ne znam koliko da imamo ne znam šta da bi bili da je gledano. Ne moramo mi ništa ako to nas ne usrećuje. Ne postoje nikakvi tu. Mi moramo pratiti naše standarde. E, podržam sve vas koji se pronalazite u mojim rečima sada. Znači, ako se vama nešto ne radi, vi to ne treba i ne morate da radite. Niko vas ne prisiljava na to. Niko. Verujte mi. Ne, jer ne možete biti licemer, biti ono kao, a ja sam ono kao my way, nemam pojma šta, a opet trudite se s druge strane da zadovoljite ono mamu, tatu, prijatelje, ono Facebook, društvo, standarde, ono nemam pojma nija šta. Znači, ta dva ne idu, jednostavno, ili ste poser, ili ste neko ko je autentičan, neko ko je apsolutno iskren prema sebi. Nema ono između. I ne možete ta dva, ne možete ja malo ovo, pa ću sve, pa ću biti i ovdje na ovoj slici, pa ću biti i na ovoj slici, ne možete. Ili ste vama, ili ste nama, ili ste iskreni prema sebi, ili lažete sebe. Zato što ovaj život u kojem lažete sebe nije nešto što će vas ispuniti, nije nešto što vam može. To je potpuno ono osiromašena varijanta vašeg života. Ja znam da je to teško i kao što kažem i sama sam se borila sa raznim pitanjima sad, ono da ne nabram, to su i najmanje sitnice i najkrupnije stvari, ali na kraju sam došla do toga da sam jako ponosna na sebe i da sam jako srećna, da sam ja srećna, ljudi, ja sam srećna ovako, znači ja sam srećna i to je nešto što me ono, ne znam, ono najveći blagoslov od svega toga, nešto što je meni bitno, što meni je bitno da sam ja srećna, normalno. Znači, to mi je najbitnija stvar. Kako da živim ovaj život srećno ako ja nisam srećna, ako sam stalno prisiljena da radim neke stvari koje su mi, nemaju veze sa mnom i s mojim nekim karakterom i s mojim nekim htjenjima i senzibilitetom i šta god. I otkrila sam da sam srećna, sam ponosna na sebe. Da jednostavno, uvijek mi je to bilo, uvijek sam se poredila sa drugima u prošlosti. Uvijek sam tražila da dostignem nešto što prosto, a niti sam željela da dostignem put B, niti sam imala bilo kakvih uslova to da dostignem. Šta god to bilo, kako god, svi mi znamo, toliko ima tih društvenih normi koje ono su pritisak na nama, koje su ono, počeš od toga kada ću se udati, da li ću imati dete, ono, gdje radim, koliko izlazim, koliko se družim, kako, gdje, koju muziku slušam, što, mislim, ono, hiljadu stvari. I na kraju sam došla do toga da sam skontala, da sam stvarno ponosna na sebi, da je to prava stvar, da je to nešto što mi najviše prije, da uopšte nemam pritisak kada živim tako iskreno prema sebi. I totalno sam shvatila da jednostavno, to je nešto što je vrlo, vrlo, vrlo bitno. A to sam shvatila da u životu postoji nešto što mene, što je moja strast, recimo, moj posao koji ja najviše volim na svijetu koji radim, i recimo moja najveća strast.
I da bi ja u tom poslu mogla da budem ono ultra uspešan kako ja želim, potrebno je vreme da posvetim tom poslu, ali tako? Znači, to je svoje strasti. A ako ću ja da očekujem i da želim da budem, ne znam, recimo uspešna u nečemu i da pritom ono izlazim, ne znam, svako veče sa drugaricom u kafić, da sad ja pijem kafu i kafeniš i ne znam šta, da sponzorišem ne znam kakvu odeću ili ne znam kakve putovanja ili ne znam kakva kola ili šta, lupetam sad, znači nebitno. To prosto ne ide, ta dva. Ne možeš 1000 stvari, imaš samo određen broj sati u toku dana. I ako hoćeš da budeš najbolji u nečemu ili da recimo ispuniš svoj neki cilj, ti onda moraš da se posvetiš tom cilju. A ne da svoje vreme traćeš na neke trivialne stvari koje te, by the way, ni ne usrećuju. Što je bilo u mom primjeru. Znači, ako neko misli da sam ja crazy što nemam pojma, ne izlazim po kafićima i što ono nisam deo toga, ono te scene ili šta znam, pa neka misli. Ako neko misli što ja nemam Facebook profil, da sam weird, ono, pa neka misli, I don't care. Znači, ja imam svoj život koji se meni sviđa i ja u toku dana radim stvari koje se meni sviđa i to je jedina stvar koja je meni bitna. I to je jedina stvar koja vama treba da bude bitna. Da li živite ovaj život, znači ujutru kada ustanete u toku dana, pa do uveče, da koliko ste tih stvari uradili zarad toga što drugi očekuju od vas ili što se podrazumeva da tako treba se ponašate, ono mislim sociološki ili kako već, ili ste to radili zato što ste vi tako hteli i bili srećni u tome do kraja, do kraja. Ali ne vredi vam da kalkulišete i da kažete ok, pa ja ću to namerno da radim zato što ja želim da ono imam, da pokrijem taj neki deo, ono ne znam, svog života i da ono ne razmišljam o tome i ne znam šta. Pa da, ali onda ćeš završiti tako što ćeš ići non stop i pokrivati određene delove i ono osiguravati i računati u glavi, šta znam, a imat ćeš vrlo malo vremena za svoju strast, koja ti je osnovna, jer poenta naše, svrha našeg življenja jeste da budemo kreativni, da inspirišemo druge, da dajemo, da služimo drugim ljudima, da doprinosimo ovom svetu. Jer nismo ovdje došli da ono samo tako koristimo sve i da nema pojma se ono blasfemišemo u komforu, jer ne kažem da je to isto cool skroz, ali prosto doće određeni trenutak kad ti to ono pozliviš i ti muka od toga. Nije ispunjavajuće za jedno ljudsko biće. Ne kažem da je to loše, nego prosto kogod to da radi, doći će do jednog trenutka kad će je brate dosadno, ja hoću nešto da stvaram, hoću nešto da ono nemam pojma, kreiram, da rukama svojim pravim. E, o tome se radi. I, znači, hoću da kažem da jednostavno, ali ja znam koliko je taj pritisak težak, koliko je to ono, koliko se očekuje od nas, koliko smo puta čuli da se neke stvari rade na određen način. Naš mozak posle nekog vremena uopšte ni ne razmišlja drugačije. U drugačijem smislu, znači mi, jer recimo se, pre neki dan mi se desilo nešto, ne pre neki dan, pre koji nedelju stvari, mi se desilo nešto da, to mi uvijek smetalo, pošto ja vegan, i uvijek mi smetalo da svoje kerove hranim sa ovom, ova klasična, ova granula, pseća hrana, to mi uvijek išlo na žice, uvijek, znači to mi nikako nije bio nikakav alignment, totalno mi to bilo nekako ono i loše sam se osjećala i znam da je to ono sranje ta hrana i bla bla bla, ali prosto kad smo ono kao ono što se konju stavi, znači vi prosto umrtvujete svoj mozak i kako ste razmišljali, ni ne otvaraju vam se nove avenije razmišljanja. Ako sebe, jel, redovno ne preispitujete i ono stalno pitate sebe, je ti to okej, je ti ovo, kako se osjećaš, jel imaš alignment, jel nemaš, jel ti, znači, ono što sam ranije pričao u mojim videima. I prosto sam ono jedan dan, čovječe, pa daj, ono, što ja moram ovaj moj kjera hraje s ovom hranom? Odakle to pravilo? Koje to pravilo stvori? Pa ne moram to da radim. Hop, na internetu pronađem neke informacije i sajti, neke videe o tome i totalno, znači, se inspiriš, znači, totalno mi se da ta nova informacija. Da je to sasvim moguće hraniti pse sa
veganskom ishranom i da ono, budu i zdravi i normalni i šta već sam ima fali. Ali ako tvoj, mi nismo navikli da razmišljamo tako, ja nisam navikla da budem tako otvorena i do sada mi to nije ni dolazilo, ali kada to klikne u tebi, kada prosto to postane tvoja navika da se držiš onoga šta je tebi bitno i koji je tvoj alignment, onda ti se stvari, novi vidici otvaraju se, novi prozori i vrata i nove stvari dolaze u tvoj život, pa tako. Znači, da sumiramo. Radije, želim da ovaj svoj život provedem tako što ću da radim stvari koje se meni sviđaju i koje mene ispunjavaju, nego što ću da radim stvari koje se od mene očekuju i koje je društvo nametnulo, koje su mi reklame nametnule, koje mi je ono, srednja škola nametnula, pitaj Boga ko. Znači, jednostavno, ja sam zatekla sebe da sam potpuno, potpuno srećna u tome. Potpuno srećna i dugo sam se borila, dugo sam se poredila sa drugima, dugo sam ono išla napred-nazad. Uradim po svom, ali ono svo vreme razmišljam i ono kao kome bi udovoljila, šta će ko reći, šta će... I kad sam konačno to pustila, stvarno sam skontala da sam happy i da toliko uživam i toliko, zato što to poređenje sa drugima toliko utiče na vaše samopouzdanje, toliko vas znači ovako, znači prosto vas sroza kao ličnost, kao nemate nikakvo ni dostojanstvo, ni samopoštovanje, ni ono, nikakvo, izgubite se potpuno, izgubite se. I sada ponovo, znači kada sam, kada sam to sad praktikovala neko vreme i terala po svom totalno je to postalo nešto što mi je prirodno i sada tek shvatam koliko me to čini srećnom i koliko mi je to ojačalo moju ličnost i pomoglo mi da ono full 100% budem ono što jesam i da budem da sam još i srećna i zadovoljna u svojoj koži u potpunosti i ono kao happy, da mogu da inspirišem druge svojim primjerom i da mogu da ono stojim iza svojih reči 100% iza svog dela, iza načina kako izgledam, šta jedem, šta ono, na čega trošim vreme u toku dana i i šta kreativišem. E. Nadam se da nisam bila preduga, to ono što sam htjela da vam kažem danas, znači svi vi koji ste čudni i koji ste drugačiji, želim da vam dam podršku i želim da vam kažem svaka čast, samo napred, držite se sebe, to je samo TV, to je samo propaganda, to su samo ono komercijala i ono industrija i prodaja, znači ništa više. Budite srećni, birajte život kakav vi želite, partnere kakve vi želite, okruženje kakvo vi želite, boje koje vi želite, šta god, znači ovaj život je tu da biste vi uživali. I to je sasvim, sasvim moguće. Znači, potpuno vas podržavam, znajte da ima nas mnogo, mnogo nas koji smo ovako čudni, koji smo ovako blesavi i ono na svoju ruku i koje ljudi gledaju na ulici. Pa znači, ja kad prođem ulicom, pa ja znam koliko njih samo se okrene sa mnom. Samo zato što ja imam možda malo čudnu frizuru ili ne znam nešta. Frizuru! A zamisli da imam, ne znam, nema pojma, tri oka ili tri ruke ili jednu ruku ili šta znam. Znači, prosto ljudi su ono, ali nemojte to uvijek ni da shvatate, meni je sada drago. Ja sam ranije kada idem ulicom, ja sam manja od makvog zrna, ali sada, ja sam sunce, ja sijam. Jer znam, ne iz tog nekog kao egoističkog tripa, nego da ja inspirišem druge. Ja znam da će neko kad mene vidi, da će se inspirisati nekom mojom vibracijom ili načinom na koji ja hodam, na koji, kako izgledam ili šta znam, da će se inspirisati, da će reći, ej, pa vidi, ako ova devojka može, mogu ja to, hoću da budem ono što jesam, hoću ono, jer svi znamo koliko nama svima, znači, kao ono ljudskim bićima, ali spoljašnjost i izgled i šta znači, ne fokusiram se sad samo na to, ali samo hoću da spomenem da je to vrlo nešto što je vrlo bitno i nešto što smo mi prosto kao ono ljudska bića navikli da je to ono jedan od najglavnijih fokusa. I kada vidimo nekog, prvo primećujemo taj fizički izgled. Sad bi ja mogla ovom do sutra. Ništa, ljubim vas puno. Lajkujte ovaj video ako vam se svidio i budite ono što jeste i vidimo se skoro. Ćao! Thank you.